Neposredno, uživo, kroz istovremeno smenjivanje poezije, ispovesti, humora i pozorišta, Stefan Simić kroz dijalošku i monološku formu pred gledaocima igra predstavu koja nikada nije ista, ali je uvek sa istim ciljem. Da motiviše, objasni, pokrene i nasmeje. Moji nastupi nisu klasične promocije knjige, jer ja tu najmanje govorim o knjigama, najviše o životu. Ljudi postavljaju pitanja, to je spoj monodrame, ispovesti, stand-upa, ima svega i svačega, a knjiga je samo povod da se družimo i da prosto iznesete neke stvari koje da nas fale. Znači, ovo najmanje lično knjižno veče, više je neka pozorišna predstava, ispovesti. Iz Narodne biblioteke Dositej Obradović poručuju čitaocima da je Stefanova promocija samo mali uvod u sve ono što nas očekuje u ovoj književnoj sezoni. Večerašnja promocija romana Stefana Simića zaista je jedna sjajna uvertira u našu buduću, da kažem, književnu sezonu Staropazovačke biblioteke, ljubavna poezija, koja je izazvala jako veliku zainteresovanost naših čitateljki i zaista smo i Stefana i doveli na preporuku i želju naših čitalaca. Biblioteka je zaista mesto gde se trudimo da ugostimo različite kategorije književnika i da bude za svakoga po nešto. Empatija koju Stefan iskazuje ne ostavlja nikog ravnodušnim i jednostavno nas tera da pronađemo čoveka u sebi, ali i u drugim ljudima. Njegovo pisanje zadire duboko ispod onog trivialnog i stvara jedan novi vidokrug koji bi od nas trebao da napravi jedno malo bolje i humanije društvo.